Promocija autorizovane biografije Mire Banjac, Ne daj se, autorke Tatjane Nježić, održana je 11. maja u prepunoj sali biblioteke Ežebat Juhas. Knjiga se sastoji od 33 priče i donosi do njenog objavljivanja, kako je istakla Mira Banjac, nepoznate detalje vezane za njeno odrastanje, ulazak u svet umetnosti, njene uloge i život u zrelim godinama. Kroz sve te priče pulsira neka neverovatna snaga, pozitivnost i ljubav prema životu, kaže autorka knjige Tatjana Nježić. Mirin život je obeležen brojnim izazovima, situacijama, iskušenjima i teškoćama, a način na koji je ona to nosila i iznosila je impresivan. U naslovu To ne daj se je zapravo neka vrsta poruke svima nama, kazala je autor, a potom je uz projekcije slajdova svoju životnu priču, nesebičnost davanja publici, predanost radu na više od 190 uloga i odnos prema životu sa publikom podelila i Mira Banjac. Sve moje knjige, ja imam još 3 knjige u mom životu. Zašto je ova knjiga izuzetna? Ovdje su stvari o kojima nisam htjela nikada i nikome da pričam. Znate, to je ono što čovjek nosi i kaže, prosto to ne treba da interesuje ljude. To je moja muka, to je moj život, to je... I vrlo sam čuvala se u svojim intervjuima, baš koliko god sam mogla da o tome uopšte ne govorim. Međutim, ova dama pored mene, koja je mojom srećom i moj prijatelj, jedan vrsni čovjek svoga posla pisane reči, ona je našla jedan, ja to kažem, jednu rupu koju je razvalila. Bušila, na koji način je ona mene pridobila, ja to ni sada ne mogu da vam kažem, ali uglavnom ona je napravila jednu hirurgiju, jedan rez. I ja sam se posle te knjige, ona to možda ne zna, osjećala malo nepotrebnom, više i praznom, možda kao žena kad se porodi pa u prvim trenucima misli da više nije nikom potrebna, da je nešto obavila, da je nešto dala. Ja sam se tako osjećala posle predstava. Od pozorišta do moga stana, bez obzira gde sam bila, taj hod, taj prazni hod u meni, kad je sve već tamo rečeno, gdje ja sam igrala, da sam potpuno više nepotrebna nikome. Glumac je na sceni prazni, ali kako se akumulira do sutra uveče, pa tako svako veče. A ja sam i mama, i žena, i jednostavan čovjek koji voli i pijacu, i kuću, i dete. Teško je akumulirati se do uveče da bi dali ono najbolje što pripada vama. Mene su prozvali da sam ja velika ulizica svoje publike. To je tačno. Ja jesam, ja to priznajem. Za mene je publika svetinja. Ja sam pred publikom kao vojnik. Bilo da ih je dvoje, petoro, 5000, 500000, da li u Americi, da li je u Meksiku, da li je u Brazilu, da li je u Momerdeviku, da li je... Publika je neko ko je zaslužio da mu date ono najbolje. Ja kad ne bi poštovala svoju publiku, ja ne bi imala leba da jedu. Ja živim od vas, publike, i od poštovanja koje jedni drugima ukazujemo, ako smo moćni da to uradimo. Ja nisam glamurozna glumica nikada bila, niste me nalazili po žutim štampama, nemam afere. Živela sam jedan mali, ali mukotrpan život
mimo pozorišta. Znate kako to, što ja kažem da u životu postoji ravnoteža. Karijera ide svojim tokom, a privatni život se osipa. Ja sam privatno izvanredno nesposobna osoba. Nisam neko čime bi se mogla baš pohvaliti. Ali znate, u toj ravnoteži ipak nađete negde svoje mesto. Kažete da ja pripadam i ovom presnom životu i ovom tamo gore. Publika koja je u isto vreme darežljiva i veoma, veoma halapljiva. Publika hoće svaki dan kolača, najbolje da daš, a ja nemam toliko kolača. Hoću da kažem da moja karijera nije išla naglo i brzo, niko me nije gurao. Ja sam bila sirotinsko dete. Ja sam na tu audiciju, to je 47. godina, početak 48. Dakle, ja sam ni dete, ja sam neka stvar, ja sam nešto. Ja sam te godine, to su ratne godine i za mene bile, ujaci u partizanima, baba čuvala baze, ja tu što sam razumevala, što nisam razumevala, jela sam šta su mi dali, kako se moglo. Sećam se da sam prvi kaput sam dobila od farbane deke, ćebeta neko, a moja mama je našla jedno parče i neke kožice od belog zeca i napravili mi je kragu. A ofarbali su mi to u liht plavu. Ja sam mislila da sam ja kraljica među svima. Znači, mi smo bili deca koja su delila tu sudbinu, te poratne godine, pa sam tako otišla i na audiciju. Od Erdevika do Novog Sada, pa koliko ima, ima jedno 50 km, ja mislim, ali nema voza, nema ni autobusa, nema ničega. Znači, pešaka, kreneš pa malo kolima, pa malo ovako, malo onako, pa... A izgledala sam sledeća. Izvanredno sam ružna devojčica bila. Izvanredno. Jedno gadno dete, nikako. Jedno i maram i ovako, kako se u mome deviku leže maram. U jednoj engleskoj bluzi, pošto sam došla iz vojske, u jednim cokulama, jedno tri broja veće, i dolazim u Srpsko narodno pozorište, to je još bilo ono malo pozorište. Tu su neke dame u nekim bundama, neki to. Ja, niko, leto. Ulazim, u komisiji su tada bili apsolutno najpozvaniji ljudi iz teatarske i literarne kulture. I moj profesor, čuveni profesor, ruski profesor Jurije Rakitin je bio predsednik komisije. On će posle biti moj mentor, dugo godina i prijatelj, veoma lični. I sad ja ulazim. I jedna potpuna konsternacija. Ulazi nešto. Nešto ulazi. Šta je, niti je dete, niti je čovek, šta je. A mene moja učiteljica naučila jedan monolog i to ništa manje nego iz jedne teške ruske drame koju ja nikada ne bi odigrala, Katarina iz Oluje. Krenjem ja, to je strašno bilo, to je bilo grozno, mislim samo ovako glavo dole jezivo. I ja vidim da je stvar propala, ali ja kad sam polazila iz Erdevika, po blatu, po kiši, da vam ne kažem, ja sam
u svojoj glavi, tu je ta knjiga gde ona nalazila te stvari, rekla, ja možda neću položiti tu audiciju, ali ja natrag sigurno više neću. Plato više neću. Tu je možda početak ovog naslova. I naravno ja sam... Početak naslova je kod bicikla. Naravno ja sam vidjela da je audicija propala i već čekam da kažu hvala lepo, doviđenja dete, odakle si, pitaj Boga, pala s neba. Ali moj profesor je imao taj jedan feeling da osjeti da ja ipak nešto imam. I kaže, ajde da mi njoj damo neku improvizaciju, da nešto izvuku iz mene. I dobijem ja kao, a dobili ste telegram da vam je umro brat, odigrajte nam to. A tu ja već sad, ja igram i poštara. Ja sve znam, ja više nema problema, čim iz moje glave ide, i ja radim, čitam taj telegram, oni očekuju efekat, umro ti brat. Ja počnem tako da se smejuljim, oni kažu, pa šta je? Ja kažem, ja nemam brata. Ja sam na taj štos, na taj bezobrazluk, na tu moju drskost, na to moje parče ovog naslova dobila da završim i završila sam prvu, još nije postojala ni akademija, prvu državnu pozorišnu školu u Novom Sadu. I to je to. Znate, u mom životu je bilo takvih trenutaka za koje sam mislila da ne treba nikoga da se tiču. Mnogi pasaži su ličili na mnoge živote, u mukama, u nekim. Naprimjer, sve počinje od moje porodice, moje rasturene porodice, moje nesrećne porodice. Moj otac je Amerikanac. Moja baba je među onom prvom migracijom u Ameriku, kad su odlazili brodovima, pa pitaj Boga koliko. Baba je bila velika hohštaplerka. Ona je tamo pekla viski, prohibicija je bila tamo. Naši radnici dolazili, pili, ostavljali pare, baba se obogatila i došla. Vratila se. I neki deda Boža seče drva od nas i psuje moju babu. A deda Božo isto bio u Americi. I kažem, deda Božo, a što vi tako psujete moju babu? On kaže, zbog tvoje babe ja sad sečem njoj drva. Sad sam ja tu priču skapirala. I onda je ona dovela moga oca, koji je imao 21 godinu, ni beknuti srpski jezik. Ali baba je dovela i svoju čerku iz drugog braka. Svađale su se užasno. Samo su srpski psovale. Svađale su se na engleskom. Taj engleski, to je maj u glavu moj. To su noći. Jer ta mlada žena, ta moja tetka koja je bila lepotica jedna, govorila 4-5 jezika, od jedan put u jednom erdeviku ona nema perspektive, nema ništa. Ona je dovela tu decu, ne znaju gde su, pali su s neba. Ja nikada nisam naučila engleski. Ja koja sam svakoga vraga. Čitala sam neverovatno mnogo u životu, samo sam čitala. Ja nikad nisam naučila engleski. Ja sam dva puta bila se upisivala na Kolačev univerzitet i nisam položila. I nikada do sada engleski nisam progovorila. I da skratim tu nesretnu priču, oženila ga je s mojom majkom, koja je, moja mati je iz Bingule. Bledna, lepa žena.
I ona se spremala, malo je imala više škole, ona se spremala za babicu, za medicinsku sestru posle. Moji ujaci, naravno, su rekli da to ona ne treba da radi, šta će žensko dete, oni imaju zemljurine, treba neko tu i da radi, i tako da je, tako da nije. I, ali su bili to bogati moji ujaci i tu je baba našla neku svoju, neki svoj interes. I 4 godine su živeli moja majka i moj otac. Ja nikada nisam srela svoga oca, kao u jednoj izmaglici dalekoj sam videla pored kreveta jednog čoveka u magnovenju. Ja sam imala valjda 4 godine. On je otišao u Ameriku, vratio se, poslao kartu za mene i moju mamu. Moji ujaci su bili tutori mojoj majci koja je imala 23 godine, 4, rano se udala. Gde ćeš ti sa detetom, ne znaš jezik, ide se mesecima brodom do Amerike i mi nismo otišli. Moja majka je posle, baba naravno nije više htela moju majku u kući, jer nas smeta njenoj mladoj ćerki. Mama se vraća svojoj braći, radi njivu jednom, radi njivu drugom, kopa vinograd jednom, kopa vinograd, da, sluga svojoj braći. Ni žena, ni devojka. U jednom momentu, ja ne znam kako, kojim putem, ona ode za Beograd. I moja mama je radila u kući velikih grčkih trgovaca Sakalarides Kukulidis, koji sada u Grčkoj postoji ta velika firma. I posle, kad se zaratilo, granica je bila zatvorena, ja više nisam mogla da vidim svoju majku, jer je baba mene zadržala. Kao, ako me uzme, neće meni ništa ona ostaviti, to mislim. I tako počinje ta moja nesreća, da sam ja želela svoju majku, živela u užasnoj sredini između te dve lude žene. No, sve to nije važno, preskačem, ali hoću da vam kažem, postoje i takvi životi na kojima se kalite, na kojima kažete, e pa sad ću ja sama. I u jednom momentu sam ja to i uradila, ja sam jednostavno ne znajući, ali ja idem kod moje mame. Granica je zatvorena. I uđem u Mitrovici u voz. To je bio nemački voz, i to ne putnički, nego teretni. Uđem u taj vagon, niko mene nije dirao, ništa. Do Zemuna, dalje ne ide voz. Mene skinu, naravno, neka vojska, daj, mene u konjičku školu u Zemunu. To je već noć, predveče. I u jednoj sobici neka bubnjara, zima. Ja tako sa jednom malom kapicom i sa torbom za knjige. To će ja imam nešto malo pogrešno. I okolo su Nemci. A celi vek su me plašili Nemaca da truju decu, da... Ja sad ne znam šta će se sa mnom desiti. A onda se sudbina poigra sa mnom i pojavi se negde već kasno uveče jedan lep, mlad, nemački vojnik, moj komšija iz Erbovika. Nemac. I prepoznao na mene, naravno, mi smo prve komšije, šta ćeš ti tu, ja kažem ti to, oću kod moje mame. Kaže, ja sam juče video tvoju mamu, ja sam juče bio s tvojom mamom, ona radi u fabrici šećera. Ja ću doći ujutro po tebe, ti ćeš ići sa jednom kolonom,
ja ću biti na motoru pored vas, nemoj da mi se obraćaš, ništa da me pitaš. Ćeš preći most, preko mosta ćete čekati mamu. I tako je jedna kolona, ja posljednja u toj koloni. Prelazimo most, moja mama, tako sad je vidim u jednom crnom kaputu sa nekom malom astraganskom kragnicom i kapicom. Kad je ona mene u toj koloni ugledala, a moja se mama srušila tu, naravno, su je na neka kolica i daj vode to, jer je ta kolona išla za Banjicu. I ona je mislila da... Ja njoj kažem posle, kažem, vidiš, ima i dobrih Švaba. Ona kaže, da, da, umro mi je, uzeo mi je sve živo što sam zaradila do sada, ali nije bitno, ja sam prešla, i tako da. Moja karijera je bila vrlo postupna, kao i kod svih ljudi. Bilo je lepih trenutaka, bilo je padova, bilo je podizanja. Znate šta, pozorište je jedan veliki rudarski posao. Ti nikada ne znaš gdje ćeš doći na svetlo. Bilo je padova, bilo je podizanja, malih uloga, pa malo veći, pa onda krenu priznanja, pa onda krene veliki jedan tako uzlet, pa stižu nagrade, pa stižu velike predstave, pa velike kritike, pa veliki pisci. I doguram ja, sam sad ušla u devetu banku. Ja već 15-20 godina ne radim u pozorištu svojom voljom. Sam rekla da mene je pozorište zatvorena stvar. To je prosto jedan krug koji sam ja zatvorila. A krenulo mi je na filmu i na televiziji. I onda sam krenula tamo. Međutim, sad mi je malo i žao jer... Evo, ipak je pozorište moj život i nekako... Ja sada volim da gledam predstave, volim da uživam u mladima, volim da vidim šta se u pozorištu događa, zanima me sve i šta se u ovom životu trenutnom našem, takav kakav jeste, ni malo lako, u besparici šta se događa s mojim pozorištem i tako. Dakle, zainteresovana sam, nisam se odvojila od svoga pozorišta, ali to je to. Znate, u jednu knjigu stane onaj deo života koji ste mislili da ne treba nikome dati. Ja i sada mislim da on ne treba nikom sem meni. Ova knjiga je jako za mene dragocena, ona je za mene pomalo bolna, ona je za mene pomalo potvrda jednog dela života koji se možda ne treba nikoga da tiče. Toliko su pisali o meni, toliko sam tih intervjua dala, toliko se zna. Ovo je ipak jedna ukradena knjiga na koju sam ja vrlo ponosna. Zato što to jeste moj pravi život. A ono što sam u svojoj karijeri uradila, to je samo ono što vi mislite da je dobro. Što je ostalo među vama, što ste vi zapamtili. Za glumca nema drugo. To što smo predali ljudima, to ostaje ili ne ostaje. Ili ga zaboravljate. Ili kažete, ja iz njenog života uzimam ovo, sećam se toga i toga, ili se ne sećam te ličnosti uopšte. Znači, vredi samo ono što smo ostavili tamo. I to je. To je... To je tako. Uđeš u neke godine, ničega mi nije žao. Ničega. Ničega od ovoga što sam prošla, mi nije žao što sam prošla.
mislim da ovog naslova ne bi postojalo, da nije tako u mom životu bilo. Prema tome, ja vam danas predajem jedno oko tajno u koje možete da virite u mene i da zaključujete.